Suza moja, suzana, brigo moja jedina, za sva blaga ovog svijeta ne dam tebe. Ću biti nekoga, ću biti sebe. Suza moja, suzana, brigo moja jedina. Ko me pitaš ti? Ja. Što? Zato što cijelo dan nismo jeli ništa. Osim buđave palenke što smo od juče spremili. Od juče ujutru. Zato što sada evo spremam ovo da mi... Ako mi da se špore... A čekam da uzmu da teše pa ti kažu neko nema ni to. Neko nema ni to. Da, da. Ha! Znam. Znaš, Ljuba, Sanjina mama se čuje s mojom. Znam. Ajde, to je moj. To je ovaj. Da, da, da. Ajde ću tamo. Tvoja ulica na lumu ljubi se par baš kao nekada mi, al to je prošla stvar. Sad kunem onaj dan. Da li ti psuješ ko ja? Znači ja... Vane, je li te ovo posjetilo na septembar? Kad smo isto bili bez hrane, se sećaš? Falenze i suvoga leba. Ko suva leba kad nema suva leba, ženo, da je leba bilo bi dobro. Onim. Moje omiljene. Moje onda je stavio sa ukusom. Da. Da se sebi svog rata. U moći i u nemoći. Hvala. Čemu? Predrakone pude. A, umaj. Najveća palačenka što je bilo. Ne, bre, kako? Kako je dobro, kod celu ruku. Je. Samo, brate, u policiju, samo meri to je. Prvo neke stavi, prvo neke stavi. Miša je teo. Miša je teo. Mama, evo. Miša je teo. Ali stavi ti, Suzana. Da staviš tu, stavi ti malo, rekeću malo. Da, što ko ja neću mi napraviti. Donijem luka. Roka, je to dobro. Što onda ih kuvamo, Petrući? Kako je lakše? Ja, ne znam. Srce moje malo. E da sad pomoći samo vežiti jednu koju ima najmanje ruku vežiti. Ovo je kao cigan u rešetu. Je, znači kuhinja ono. To je bio bre, gledaj što liči to sada.